Beograd ima novi klub za društvene igre. Tačno preko puta SKC na prvom spratu zgrade u Kralja Milana 27 nalazi se Astal. Klub za ljubitelje društvenih igara gde na 10-ak stolova možete i sa svojim prijateljima popiti hladno pivo ili odigrati neku od 100-ak društvenih igara iz kluba. Kad je ekipa kod poslednjeg checkpointa bila do kluba, sreli smo jednog od osnivača Filipa Baljkaša i on je mi ispričao mnogo više o Astalu. Klub smo osnovali moja dva druga i ja, Saša Radovčić i Aleksandar Ružičić. Nas trojica smo se i upoznali tako što preko igara i oni smo odlučili da naš hobi podelimo i sa drugim ljudima i da ih upoznamo o svetu modernih društvenih igara. Posetiocima kluba ljubitelja društvenih igara Astal je na raspolaganju preko 120 različitih društvenih igara koje mogu da dođu da igraju potpuno besplatno. Za pomoć oko igara mogu da se obrate osoblju, da im objasne pravila, da ih upute na prave igre, a i koji znaju mogu i sami da se igraju. Ako vam se neka od igara koje ste se igrali u klubu dopala, možete da je kupite kod nas. Takođe, trudit ćemo se da organizujemo što više turnira i raznih promocija, a naravno tu su i neizbežno pivo i grickanice koje isto možete dobiti kod nas. Prvi događaj koji ćemo organizovati bit će 7.7.2017. godine u 7 časova turnir u igri Seven Wonders, jednoj od najnagrađivanijih igara na svetu. Povodom 7. rođendana same igre, to će biti jedan globalni event koji se održava u 777 klubova širom sveta, a klub Astal je jedan od njih. Radno vreme kluba je od 17 časova do ponoći svakog dana i subotom i nedeljom.